Ćao ljudi, pošto u poslednje vreme nemam toliko vremena da snimam klipove o kolekcionarstvu i tako drugim stvarima, imam dosta obaveza, odlučio sam da snimim dve partije koje ću, nadam se, dobiti da bih vam pokazao kako ću sa svojim off-meta dekom ući u Ligu 10, pa hajde da vidimo da li ću uspeti. Ja se zaista nadam da hoću. Tako da, hajde da vidimo... Ovo je osoba koja je osvojila turnir za 10 gemova. Najlakše mi je da krenem sa Ice Wizardom pozadi da bih... To mi je nekako najsigurnije jer ne mogu da me kazne ako to uradim. Ili mogu da bace poison ili strele ili tako nešto, ali... U suštini nema tu neke preterane kazne. On je sad bacio Valkyriju i strele, što verovatno znači da mogu da uđe sa Royal Giantom i Goblinima na levoj strani. Pa da, jer on ima princa samo, a princ mu neće biti dosta. Sad, ovo će biti malo teže, morat ću da pustim Valkyriju. I onda da se fokusiram da levu stranu odbranim sa logom i mini packom. To mi je jedino što mi preostaje ovde. I morat ću još Ice Wizarda da bacim, tako da... Nije bilo isplativo jer dosta više damage-a on ima, ali dobro. Dakle, ima poprilično dobre karte protiv mog deka. Valkyriju za Gobline, strele za minione, princa za Royal Gianta, ali probat ću nekako da izvučem situaciju. Vjerojatno će baciti strele sada. Neće Valkyrija, odlično. Vjerojatno će sad baciti strele, što... da. Što znači da ću ja morati log da bacim. Samo da ne bih previše damage-a popio, onako mi je desna strana dosta slabija od leve, tako da... A sad mogu da uradim nešto... Okej, hajde ovako bih probao. On će opet da se brani sa... Ne, ovo nisam očekivao zaista. Okej. Ovo će biti dosta damage-a. Aha, ima peku. Pa da, mogu sam da pretpostavim to. Da li će ovo sad... biti dobro ili ne, to ne mogu da tvrdim. Morat ću da pustim Wizarda da gađa. Nadam se, hteo sam da kažem, nadam se da neće njegova peka ubiti moju mini peku, ali dobro, bar sam se odbranio od njegove peke. Vjerojatno će probati prediction, nisam očekivao da će imati i ovog Mega Knighta. Morat ću ovdje Zep da bacim. Dobro je. I ovdje ovako. Za sad se dobro držim. Sad ne znam koju evoluciju ima, da li ima peku ili... nema peku. To je odlično zapravo. Sad ovdje mogu ovu... Hajde mini peko. Ne. Ja udarit ćemo jednom pekom, možda čak i 2 puta, neće 2 puta, dobro je. To bih mogao, pošto je sad istrošio peku. Ovdje ćemo da idemo sa Wizardom. Verovatno će baciti Mega Knighta sada, da. Ovdje ćemo lepo Gobline. Ovdje mogu sada... Odlično. Ovo je zapravo jako... Nisam očekivao da ću ovakvu partiju baš da igram. Jer sad će opet peku da baci. Pa da. A nadam se da će moja princesa da pogodi bar njegovog Wizarda malo. Bravo. Sad. Ovo mora jako brzo da se odigra. Odlično. Sad mogu napokon da uđem sa Royal Giantom. To je nešto što sam čekao sve vrijeme. A ovo mi je otvorena pozicija za to. Bukvalno. Mora 3 puta da pogodi da bih dobio 1, 2... ovo će biti... Koliko pravi? Ja ne znam da li će ovo biti dosta. Ajde brzo da isajtlujem. Good game. Dobre, sad mi fali samo još jedna pobjeda, ovo je bilo poprilično napeto, mislim da sam jedno vreme čak i dosta ćutao. Tako da, jedna pobjeda da bih ušao u Ligu 10 i ja se nadam da ću zaista uspjeti to. Bilo bi lepo kad bi mi pao ovako neki dek, jer lako mi je da igram protiv Peke i Mega Knighta, zato što
Zato što mi je lako da se branim nekako protiv toga, ne znam kako da objasnim, verovatno zvuči čudno, ali dobro. Mislim da on previše eliksira uglavnom mora da potroši, ja ovde me naveo bukvalno odmah da, ja ovo nije dobro. A dobro, morat će da brani mini peku, ako ima, odlično, odlično. Bilo bi dobro da je pogodio ovog Fishermana, ali dobro. Uglavnom dobro igram protiv Royal Gianta, tako da nisam nezadovoljan time šta sam dobio ovde. Kao protivnika. Tako da, ajde sad ja da mu uzvratim istom merom. Odlično. Mislim, nije loše što ima samo Wizarda da se brani trenutno. I sad neću da napravim opet istu grešku da bacim... Neću da napravim opet istu grešku da bacim mini peku dok on ne baci njegovog Royal Gianta, tako da... A i moram da sačekam da istroši Fishermana da bih mogao još bar 2 puta. Prizvao sam ga. Odlično. Bukvalno se desilo sve što sam želeo sada. Mogu da zepujem i moja mini peka će da pogodi. Odlično. I ajde da ga rešimo sa princezom. Mislim da nisam ni iskoristio princezu do sad, tako da nije ni znao da imam. Ako i jesam, onda sam na desnoj strani, ali... Bitno da sam... Ok, sad mogu ovdje Ice Wizarda. Odlično. Sad ću moći da uđem u sredinu sa... sad će ovdje Fishermana sigurno da baci, a nema veze. Mislim, sad će verovatno probati prediction log, ali neću da bacim gobline, tako da... A s obzirom na to da istrošio Fishermana, sad mogu komotno ovdje da bacim Royal Gianta. Odlično. Ne znam koliko mi je ovo dobro bilo, možda bi bilo bolje da sam se branio sve vreme, ali hajde. Da, pretpostavio sam da će ovo sad da se desi. Ok, preživela mu je ova... Ovo možda i nije dobro. Koliko sam ovdje ispao glup. Lepo sam rekao da je bolje da sam se branio sve vreme, ali dobro. A još jedan. Biće ovo... Povuci potegni. Dobro. Sad ono što znam da treba da uradim ovdje je da bacim goblina ovako, da bih ga naveo da stavi Fishermana. Dobro. Za sad sam uradio ono... odlično. Malo da zabrljam, ali u suštini bitno je da sam ušao opet u Ligu 10. Hajde da vidite kako to izgleda, ukoliko neko nije ušao do sad. Da pokupim 12.000 golda. I da vidimo... 1712, ja mislim da mi je to najbolje do sad, uvijek sam imao oko 1600, ovo je 3. put da sam ušao. Hvala svima što ste gledali, ukoliko vam se svidjelo, obavezno subscribe, a mi se vidimo u narednom videu. Ćao!